pusta pošta. Na motoru. Da nije pokro pošto, ali sad će. Ja vidim da... Pozdrav za najbolje kamermana za cijelo region. To je naš poštar koji vozi brzu poštu na motoru. A znači obično je Evropu. Njega dobije bicikli, čak i bicikli. Nek se vidi ko pije pivo. Samo do pozna Jakšić. Bićeš na jogu.
društvo za se goste. Za Milana i društvo. Bogat ljudi. Nama treba milovanja. Belu buzu su se glasi moj Milane sila, a zbog tvojih očiju i leđa ugadom sam okrenula leđa. A zbog tvojih prko i leđa ugadom sam Brati i sestre, hvala lijepo. I pozdrav za društvo, za se goste. I ću ti doći, ja ovako više neću moći. Ili mi doći, ili ću ti doći. Društvo, pa idemo dalje. Mene Nana nego i gleda.